muzika nije nešto što može neko da te natera na to. Prosto osetiš i nekako je to nešto u čemu ja uživam i tako sam i krenula da se bavim muzikom. Moj tata, on me tako pitao me da li želim. Bilo mi je, izgledalo mi je zanimljivo, video sam njega kako svira, on je prvo mene malo nešto učio i kasnije sam se upisao u muzičku školu, ali konkretno to je bila njegova ideja. Za budućnost to se još ne zna, to možemo samo da čekamo. Kao što su rekli, nemoj da misliš previše brzo. Ako neko ima san o muzici, da ne treba nikoga da odustaje od njega. Neka samo nastave i neka samo vežbaju što više. Ako uživate u tome što radite, sve će se ostvariti i sve ćete uspjeti.